Danas u praktičnoj ženi. Poklon transformacija učiteljici Radi od njenih đaka i kolega. Glumica Borka Tomović pokazuje šminkerske trikove za izazovan pogled. Imaš dečka? Ne. Sad ćeš imati. Pravimo slatko od trešanja, čaj od trešljinih peteljki, ali i sočan biskvit. Predivan je i preukusan. Čamci od kora za pite, punjeni sosom od spanaća. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.